svaki režim za drugarima. Dobar dan gledaocima. Ja sam na svaki režim u Lovšaj. Ja sam na svaki koji si uvijek režim u Lovšaj. Hvala. Hvala, hvala. Znam, znam, uvijek bilo tako. Meni je ovo jako zanimljiva tema i dok ste vi pričali, molio sam Boga da što kasnije dobijem reč, da smislim šta ću da kažem. Ne mogu da izbegnem, a da ne pomenem određene ljude, bez obzira što treba da se držimo teme iz pisma. I drago mi je što ne moramo da obrazlažemo zbog čega bi, jer to je nekako neizbežno, a da nemamo svih ovih 9 meseci, to je da nismo imali nekako taj puls naroda koji je odjekivao sve vreme, a to nas onda automatski vodi. Tako da, ja ću da izuzmem Aleksandru kao pobednicu, ili ja to mislim negde od samog početka, obrazložit ću zašto ću glasati za nekog drugog da bi ispoštovao samog sebe, prvenstveno, onda i pismo. Gledam to sa više aspekata. Moram da uzmem uvek u obzir crni sto, jer ja sam neko ko poštuje najviše, možda i ne poštujem onako kako bi trebalo, jer to je jače od mene, ali poštujem najviše crni sto, jer mislim da se najviše stvari rešava za crnim stolom. Kažem, nisam pristalica tih nekih tračarenja sa strane i zbog toga najviše volim taj crni sto i nekako su mi pobednici uvek ti ljudi koji su za crnim stolom jaki, a u to spada najviše retorička sposobnost, odnosno te svađalačke naše sposobnosti koje gledalci, ja mislim, najviše i vole. Kroz njih mogu da vide i koliko pratimo ceo tok realitija, koliko smo u njemu, šta zapravo mislimo. Naravno da nam nađu tu i mane i naravno da misle ono što je od početka ove zadruge najbitnije, to je naše legitimno pravo, naši čuveni stavovi koji imamo ili nemamo i do poslednjeg dana mislim da ćemo se boriti svako između sebe ko ima stav, a ko nema. Uzet ću u obzir, kada sam pomenuo Aleksandru, još neke ljude koji su po meni onako segmentno održavali ovaj reality, to jest ovu sezonu. Moram da kažem da je taj neko prvo tromeseče reality u kome sam i ja najviše učestvovao i nekako bio osoba koja je najviše bila zastupljena. U tom trenutku jeste bila Aleksandra, samim tim i Milica. U tom nekom središnjem delu ne mogu da izuzmem Miljanu Kulić i Zolu, koji je nekako i posle Miljaninog odlaska održao taj svoj kontinuitet. I naravno ne mogu da izostavim ni Filipa Cara, koji od svog ulaska pa do evo poslednjeg maltene dana. Ja sam za njega odavno rekao, jer često sebe stavljam u ulogu gledaoca i fokusiram se na te stvari. Morate da znate da mi koji smo malo duže u reality, evo baš sad pričamo o tome, da nekako težimo da iz sezone u sezonu, pogotovo kad jedno za drugom ulazimo, budemo bolji. Što je meni fenomenalno, je svako kuće da se ne bori za nešto. Naravno da je tu novac jedna od satisfakcija, ali ne može niko ko je pametan, inteligentan i dolazi ovde, a smatra sebe relevantnim i dobrim učesnikom, ne može da ne teži boljem plasmanu. Tako da je Filip takođe obeležio zajedno sa Aleksandrom jednu epohu ovog realitija. Rekao sam za Miljanu i za Zolu i naravno Mariju Kulić. Ne mogu da izuzmem ni Anđelu ni Zvezdana i da su oni tu. Ja bih sigurno glasao za Anđelu, ali podsjetit ću i vas, pogotovo ljude koji su sa mnom bili bliski, da sam od samo negde početka, bez obzira na dalji tog dešavanja koji je usledio, Zvezdana Slavnić je odavno smatrao pobednikom. Da li je on napravio posle toga greške kao što je napravila možda Maja Marinković, koja isto održala svoj neki kontinuitet posle niza godina neuspešnih. Postoji još jedna osoba koja je za svoje ovo učešće, možda je bilo kraće nego naše, pokazala za razliku od ovih koje sam naveo i trenutno nisu tu, neko ko je težio ka tom vrhu i težio da konačno posle određenog niza godina bude bolji, to je Janjuš. To su nekih 6 do 7 osoba koje bi ja izdvojio i bez kojih ne mogu da zamislim ovaj reality. Evo, reći ću i to da naravno je tu Ana Ćurčić, ali ne mogu da je kažem, to jest ne mogu da izbegnem, a da je sada ne kažem nešto što je mnogo bitno i što sam negde i pokušavao da je kažem u tim nekim little bit razgovorima koje sam imao sa njom, a to je da je danas pokazala baš ono što smatraju gledaoci manipulativnom osobom, a to je da si iskoristila momena da pričaš o sebi i da nam nekako sve ono što nisi izgovarala ovih meseci, kad god si trebala da izgovoriš, a rekla si vidjet ćete vi tek, kao da si danas izbacila to iz sebe
I pokazala si da i tekako vodiš računa kako se ponašaš u realitiju i to da si i tekako bila spremna i da si ovaj vrlo planski sve stvari uradila. To ja, kada je realiti u pitanju, sasvim prihvatam zato što ima svako pravo način, svako ima pravo da bira način kako će da se bori. Više si pričala, prekrsti se Ana i više puta si se krstila, nemam ništa protiv toga. Da. Uspela si, verujem da si uspela kod većine gledalaca da izazoveš ulogu žrtve. Tvoje dete i pričao o tome. Ali ja nisam nastavio sa tim. Kako si iskoristio trenutak nikada u životu. Slažem se, imaš pravo. A ja sam kod kuće na tvoj video stvarno plakala. Ja ne pričam o tvom spoljnom životu, ja pričam ono što sam malo prekli. Ja pričam da sam napolju gledajući to zaista plakala kada sam te gledala. I plako sam ja i za tebe i za mnoge druge. I kada bi sada zloupotrebila to i rekla kako si ti vrlo spreman. Nikada u životu mi moja savjet i obraz to ne bi dozvolao. Ok, pusti mene da imam svoje mišljenje. Mislim da si u jednom trenutku mogla to da opravdaš sve ono što si govorila ovih meseci. Ali ti nekako, po meni danas, sve to nekako palo u vodu. Da, pogotovo mi je važno šta ti misliš. Da mi kažem, najbitniji taj crni sto, a ne mogu da izuzmem, kažem, vas koji ste dugo godina ovde i koji, kažem, kao što sam rekao, težite ka nekim boljim plasmanima. Ne mogu da izuzmem lepog Miću koji je, moramo da uzmemo obzir njegove godine i tu energiju koju posjeduje i tu pripadnost ovom realitiju i crnom stolu. Kažem, nekada i on kao i ja i svi mi nekako iskačemo iz koloseka, ali to neće uticati na gledalce. Gledalci, to znam iz iskustva, gledaju najviše i verujte samo iskrenost. Plasmani od toga zavise. Ja sam ponosan na svoje plasmane od svog prvog realitija, pa verujem i do ovog poslednjeg mog, jer su gledalci u meni prepoznali iskrenost. To ćete vidjeti. Ne mogu da ne volim način na koji će eventualno ljudi koje ste vi pomenuli da će biti. Prvi, konkretno, mislim na Anu Ćurčić, jer ja ne vidim šta je Ana pokazala, osim već spremne uloge u koju je ušla iz spoljnog života. Nakon toga... Ivan, hoćeš da prestaneš da stvarno to radiš? Konkretno je imala samo temu sa Zvezdanom. A ne, ali neću da dozvolim da mi se ovde kao osobu koja je za srednjim stolom davala svoje mišljenje o drugim temama. Tako da je Ana neko koje se bavio samo svojom temom i na kraju ovo pokazala da je samo iskoristila tu svoju temu da nam se predstavi kao pobednik realitija i kao neko koji je kompletan učesnik. Za mene je kompletan učesnik realitija. Onaj koji maksimalno može da ispoštuje pravila kuće u kojoj se nalazi. Broj dva, pobednik realiti je osoba koja je, kažem, za crnim stolom vrlo aktivna, iskrena i pravedna. Pod broj tri, osoba koja je u zabavno-humorističkom programu spremna da pokaže narodu šalu, zabavu, komiku. Nemojte zaboraviti da neki od vas, nadam se da ću možda i ja, pa makar i po nekim možda ružnim stvarima, imati te smajliće na polju koje imaju Mića, Amatora, Janjuš i ostali. Meni je to super. To znači da smo nekada narodi nasmejali. Pobednik mora da bude i osoba koja je pokazala iskrene emocije koje je narod prepoznao. U ovom slučaju glasamo mi. Ja kod nekih jesam prepoznao, kod nekih nisam. Tako da sve ovo što sam nabrao ima još puno stvari koje po meni utiču na pobednika realitija. Pričam sad u svoje ime, zato svima vama pričam, ali još ne mogu da se odlučim za koga ću da glasam. Sve ovo vreme sam razmišljao o tome i nekako ne mogu da nađem kompletnog igrača, odnosno učesnika koji bi poneo tu titulu. Neću da izostavim ni Zolu koji je sve ono što sam video ove sezone, a slušao njemu, pokazao isto jedan kontinuitet koji se meni dopada, bez obzira na njegove te plasmane. Ne znam zašto gledalci ne prepoznaju neke određene stvari kod njega. Za mene je jedan od kompletnijih reality učesnika. I evo, završit ću svoje izlaganje. I sad sve ovo što sam rekao, jedna osoba će se izdvojiti u svemu tome. O njoj sam pričao pre neki dan, baš kada sam pomenuo poštovanje crnog stola kojem ja težim godinama, ali nikako mi ne uspeva i zato često sebi nađem greške u istom, ali takav sam afektivan i ne mogu nekad da suzdržim svoje emocije. Osoba koja je sigurno pokazala sve što može da se pokaže u jednom realitiju i to radi godinama, ja ću pričati naravno o ovoj sezoni, koja je pokazala emociju, koja je pokazala srdžbu i ljutnju, koja je pokazala pravo drugarstvo, koja je pokazala veliko poštovanje kuće u kojoj se nalazi. Ima tu još puno stvari koje bih sad mogao da kažem o toj osobi i mislim da je nekako, pored ovih ljudi koji su dugo godina ovde i koji, kažem, teže da budu, jeste ona je, koji teže da budu što bolje plasirani, jer nekako nam je to satisfakcija i dokaz
da nas je narod zbog toga i držao ovoliko vremena ovde. I evo ja ću čestitati naravno svima vama koji ste stigli do ovog dela realitija. Za mene bi stvarno trebao da bude, kada bih ja birao po svim ovim stvarima, to je Jovana Tomić Matora. Hvala. Hvala, Ivan.